Izložene slike u galeriji Zavičajnog muzeja nastale su na radionicama Dete sam i volim da, koju je organizovala škola lepih veština Atelje. U izradi slika učestvovalo je 30-ak dece uzrasta od 5 do 15 godina. Kaži mi, šta si ti crtala? Crtala sam svašta nešto, kao neke konjiće, lepitiriće, cvetotiće, drvo jedno koje kao ima grane na dole, listove, zelo grane, tako. Skice čoveka i cveća i životinja. A zbog čega? Zato što mi se sviđa tako da crtam živu prirodu, živa bića. Životinje i prirodu. A zbog čega se odlučio baš za životinje i prirodu, a ne za ljude? Pa zato što volim životinje. Ja sam crtala leptira, pa volim tako živa bića da crtam. Volim da ih bojim. Crtala sam zeku okruženog povrćkama i crtala sam jednu devojčicu koja čita knjigu i tako još nešto. A zbog čega baš to? Pa tako, zato što mi se to svidalo. Voditelji radionice su Ana Jovanović i Marina Tričković. Ono što je bila naša ideja jeste da pokažemo da i deca mogu da daju doprinos zajednici. Osmislili smo likovne radionice gde su deca izrađivala radove na temu Dete sam i volim da, i od njihovih skica su nastale ove slike koje mogu da se vide na izložbi, ali tu nije kraj, znači izložba nije završetak njihovog puta i vrednosti. Mi ćemo ove slike pokloniti zdravstvenom centru u Knjaževcu, dečijem odeljenju, to će biti na zidovima i nadamo se pomoći da lakše prođu dani deci koje treba da provedu neko vreme tamo. Pored ovoga, deca su preko Facebooka glasala i birale su crtež koji im se najviše dopao i koji će biti oštampan na promotivnim majicama i stoji na našem promotivnom plakatu. Izložba je organizovana u saradnji sa Zavičajnim muzejom iz Knjaževca. Ovo je zaista jedna od divnih izložbi u nizu koju imamo upravo u saradnji sa Školom lepih veština Atelje i sa Centrom za kreativni razvoj. Naravno, brojne omladinske organizacije su naši stalni saradnici i partneri i ovo je veliko zadovoljstvo ugostiti izložbu kao što je ova. Naročito kad znamo da su sve ove stvari imaju dodatnu vrednost, dakle da će ove slike završiti kao lepi poklon i ukras prostorija dečijeg odeljenja Knjaževačke bolnice i Centra za socijalni rad. I kad radimo nešto sa svrhom i kad znamo da će to nekome doneti radost, nama je naravno još veće zadovoljstvo. Ja bih svakako rekla da pored brojnih dragocenih i ozbiljnih programa, mada ovo nije ništa manje ozbiljno, najlepše je raditi sa decom i za decu. Izložba će biti postavljena u galeriji Zavičajnog muzeja narednih 10 dana. Ovo je izuzetna prilika za mame, tate, bake, deke i učitelje da dovedu decu i uživaju u ovim lepim i veselim slikama, poručuju organizatori izložbe.